Ima mi je dobro da uzmemo zapata, nego da platimo i da je kvaliteta paradajz. Al sad niko te nije pitao. Al penzija ti nije toliko povećala? Nije ti se penzija toliko povećala? Moj nezadovoljan, neka idu u nebo. Prošle godine isto vreme čupali smo i bacali, znači na deponijama, pa daj, nismo mogli da prodamo i morali smo da ga bacimo. Evo, sad smo se okupili da ga podelimo narod, da ne bude, jer smo nas svi razapeli na krst zašto smo bacali. Sad ćemo da podelimo, to ćete da snimite kasnije. Nemamo kome da prodamo. Nemamo, imamo, ali za 10 dinara, ma i to treba da ostanemo, recimo, 3 dana odeš na Kvantaž da spavaš kao pas na sedištu da bi prodao paradajz. To je, ja mislim, žalostno u 21. veku da doživimo. Posle ovoga što se dešava, znači 2 godine za redom, hoćete li se još baviti poljoprivredom? Teško, ako ne vratimo kredite ove godine koje smo uzeli, koje smo dobili kao subvencionisane, mi njih ne možemo da vratimo, teško. Ne znam ko će moći da pokrene proizvodnju naredne godine. Imali smo kupus, sad imamo trenutno krastavac i koji smo isto bacali do pre nekoliko dana, kad smo ga počupali, sad je malo skočila cena, ali kad smo ga počupali. Tako da, paradajz bacamo, ne znamo odakle ćemo da zaradimo za život i da prehranimo decu. Od koga očekujete pomoć? Od države, naravno, od našeg ministra, koji nam obećao izvoz i za Emirate i za ne znam gde. I da ujedno stopira uvoz paradajza. I da uvoz stane jednom već. Kad stigne naš paradajz od 1. juna, batalite ljudi, pustite da uzmemo i mi neku paru da preživimo. Jer mi nećemo da čuvamo te pare u slamarice, nego će seljak da pokrene nešto, da obnovi mehanizaciju i to sve se vrti ta para u krug. A ovako nemamo za ništa. Nemamo čime da baratamo i funkcionišemo. Kako se zove bumbar? Kako mu je ime? Žarko. Žarko? Koliko imate paradajza od prilike, koliko proizvedete? Godište preko 100 tona. 10 kg paradajza za kilogram malina. To je strašno. To je strašno, nemam reči. Koliko dugo traje? Da je ponoviš? Ne, to je bilo čestačka. Da se mi zavljamo da šta vezmeš, da je što da kažeš o polosinu. Ovde ste zbog problema koji imate sa... Ovde smo zbog jednog problema koji je svetskih razmera, po meni. Znači, mi posjedujemo zadrugu već 13 godine, ovo nam se nije desilo, znači ovo je katastrofa. Znači, ne bi mogao da se složim sa činjenicama da se albanski paradajz uvozni i turski i svih zemlja prodaje po 150 i po 200 dinara, a da se naš paradajz daje za 20 dinara, to je katastrofa svetskih razmera. Poslednje godine je, ajde da kažem, aktualno... preporuka nadležnih organa, znači stvarno ministarstvo sve, da se poljoprivredni proizvođači udružuju, da prave zadruge, da će tako lakše da dođu do tržišta. Vaše iskustvo govori, čini mi se, potpuno drugačije. Imate zadrugu, a opet imate probleme. Pa, znate kako, s obzirom da smo mi te zadruge, znači radili smo i neke bespovratna sredstva, projekte, pravili smo plastenike, gospodin ministar Krkobabić je stvarno hteo da to bude onako kako treba, ali džaba je bez... Na ovakav način da ovako dajemo paradajz, nema nama spasa. Znači, kada ja moram u 43 godine da razmišljam da napustam ovu državu, onda vam je sve jasno. Čim je problem, kako najviše da objasnimo našim čitocima, malicima, da je cena paradajza... Evo u čemu je problem, to je svakom proizvođaču ovde poznato. Imamo našu braću, našu... Ja uđem u prodavnicu i plaćam ga 100-150 dinara. Pa znate kako, cilj je da trgovac zaradi 200% marže, a da seljak koji se muči od decembra meseca da proizvede taj paradajz, sad mora pred svršen čin, kad je došao, mora da ga daje za 20 dinara. Mislim, ne mora, ja ga neću brati, neću ni ga dam, neka propadne tako po plastenicima. S obzirom da u Crnoj Gori, kad stigne zećanski paradajz tamo, ni turisti ne mogu da pronesu gajbicu. Je li država zaštitila svog proizvođača tamo? Mislim, mi kao zemlja Srbija smo institucija za sve okolne zemlje oko nas
i da nam se ovako dešavaju ovakve stvari, to je katastrofa. Da ne stavite, koliko imate, koliko hoćete.